Održali smo sastanak sa načelnikom okruga. Zvali su u ministarstvo privrede. Javio se državni sekretar. I ponovio istu priču koju mi znamo. Da se čeka do petka odluka Vojice Lukačić. Zvanično smo dobili, znači, informaciju da sutra u ministarstvu ima sastanak SID banka i Sber banka. Odlučuju, znači, razmatraju varijantu broj 2. Mi smo tražili od načelnika da nam zakaže sastanak za petak. Mi pokušavamo i sindikati i menadžment da za petak zakažemo sastanak u ministarstvu i da tražimo konačnu odluku šta dalje sa nama. Ali idemo svi u vladu. Mi smo najavili. Ako ne možemo ni da do petka, ako ne dobijemo. Rekla si da idemo mi. Idemo mi, ako ne možemo ni da dobijemo. Konačnu odluku, konačan stav države. Da ćemo radikalizovati naše proteste. Tako je. Nećemo ni da radimo sutra. Ne sutra. Do petka mora da radimo. Rekli smo do petka. Do petak mora da radimo. Rekli smo sve to i načelniku i svima i poslanim ministarstvom da ovim što smo se vratili da radimo dajemo signale svima i državi i lokalnoj samoupravi i okrugu da mi želimo da radimo. Ama još kad mi pokazujemo i pitanje šta da ja na mesto sreće šta da radimo. Ovako, da ne bi više znači dužili i da se ne bi više maltretirali. Odluka stoji, sutra se vidimo u 6 sati, do 12 sati radimo, u 12 sati prekidamo sa radom. Ali svi!